Ovo što ste rekli za Pirotsku bolnicu, da li to znači da ukoliko bi nabavili taj aparat ili te aparate, da ljude ne bi morali da šaljete za Niš? Ne u tom smislu. Znači, sad su neke... takvi su propisi da vi kad imate pacijenta, što se tiče COVID-a, da. Ja mislim da tu mora da se pošalje, ili već kad se pacijent pogoršava da mora, jer dole ima znači određenih lekova, mislim određenih laboratorijskih pretraga koje inače ne postoje u našoj bolnici, ali vam pričam da su to aparati nisu samo osmišljeni za COVID, nego mislim sutra dan uvek nam je tu svake godine grip, tu su različiti ljudi od sepsi koje dođu isto u to stanje ARC-a, tako da bi nam to bilo nešto, bili bi prezadovoljni da dobijemo barem jedan taj aparat, jer mislim da bi nam zadovoljio ove potrebe. Kako se zove taj aparat i imate li otprilike predstavu koliko košta? Ne znam, stvarno nisam stigao da pitam, iskreno pitaću. Mislim da to nije neka ogromna cifra, mislim, jer je onako, izgleda jako prosto, a pokazao se jako, jako dobro, iskreno da vam kažem. Barem ono što smo mi sad, to, ja se nisam do sada susreo sa tim aparatom, iskreno. Tako da, nadam se da će da, mislim, još uvek nismo ni razgovarali na tu temu, ali zamolit ćemo određene ljude, znači iz grada, i ako mogu da nam pomogu. Kako rekao ste da se zove, molim vas, da se razum? To su high flow aparati i znači setovi za NIV ventilaciju, invazivnu ventilaciju. Mislim da to nije neka ogromna cifra, iskreno da vam kažem. To ima u Srbiji ili treba da se uvozi? Pitam da pokrenemo malu akciju i u Tigar Tiresu i kod gradonačelnika da zovemo i NALED i neke druge institucije. Postavljam da čim može da se uveze, da je to registrovano kod nas i pre ovih sad kineskih aparata koji su stigli u klinički centar, bilo je tih aparata, ne mnogo, 2-3, ali sad ih ovih kineskih aparata ima dosta, pa sad... Vidjet ćemo, znači stvarno nismo, skoro smo razgovarali da ćemo, da napišemo prosto da nije loše da imamo to u našoj bolnici, ne zbog COVID-a, nego stvarno zbog... I za druge bolesti, da.